E, sad put kad više ne budem samo godinja, tebi ću usta svršiti. Ma nećeš ti meni ništa. Ja se ne ložim na orangutane. Mene ljudi jebu, razumijem, muškarci. Jebem vam mater, u pičku da vam jebem majku. Ne odeš se na seljačina, ne opjeva. Turate nos, mamu vam jebem gdje vam je mjesto, gdje vam nije mjesto. Naravno, naravno. Ti si mene uvukao u priču, da te ne pomenem, ne ja tebe. Pa da vidiš kad nekog uvaćaš. Ja sam pomenuo tebe. Kravo, ti se prvo meni obraćaš. Ovaj debil se to prvi obraćaš. Odjebi to mene, jebem vam majku u pičku. Ja tebe ne diram, ne diram te. Odjebite, jebem vam mamu svima, odjebite. Preko se da ne šeba, zato si svršio u Viki. Seljačinu. Seljačino je ortodoksna. Bogalju! Ortodoksna seljačina. Retardirano stvorenje, tebi se nisam obratio. Idi nauči izgovarat slovo R, pa sad da meni javljaj. Idi prikazo, jedna leči se malo. Ako voziš ti jugo, ja ću govno ovdje da pojedem. Malo doktoru, za te reakcije, hitno, hitno. Nakazo. Slušaj, krepilu, ti me nerviraš, ti kao si kila, šta sam ja ovoj debilčini rekao. Marko, kad smrša, ostaće mu samo glava, a ništa u glavi, samo vjetar. Gledaj ga na što liči. Gledaj ga, ljak se. Dobro, ja sam ljak se, da sklon se, mater, reći. Aj sklon se, Isusa ti ako znaš. Aj sklon se. Oš mi popuš kurac, što još od mene? Ma nema tu kurca da mene bilo, znaš. Ne bi ja tebi popušao ni da si posljedni na ovoj planeti. Ja imam mnogo ukusa, razumiješ? Dobro, izvinjam se. Ne diram u tvoj ukus. Ma naravno, naravno. Seljak o urbanom ukusu ne može nikako da polemiti. Izvinja se, damo gradska. Naravno, naravno, naravno. Nisam dostan da pričam s tom. Ajde više odjebi od mene. Naravno da nisi. Naravno da nisi. Ovo ti je samo zbog Viki. Ona je gospođa za tebe, razumiješ? Da, jesu. Seljačino je. Jesu, pa jesu ti seljak. Seljak, našao si ovdje da iskoristava žene, samo da bi spraznio s moja muda. Mala. Pa ponekad jes tako, da. Mala muda, pa jes. Evo, ti budem iskren, ponekad jes tako. Pa što onda imaš da napadaš? Pa što onda imaš da napadaš? Kakav ti emocije? Ti kitom razmišljaš, ti nemaš emotivnu inteligenciju. Najčešće da. Pa ti nemaš emotivnu inteligenciju. Ti samo imaš nagone. Za tebe bi... Ti imaš samo nagone. Bi dušo, gajao si me po karantinu. Gajao si me po karantinu. Nego si shvatio da nema od tog ništa. Da, da, da. Da, da. Ti nemaš inteligenciju, ti samo se nagonima vodi životinja, zato i jesi majmuna. Jesam majmuna, ajde, stop, u redu, majmuna sam, ajde. Irma, najbolja riba u kući. Svi su jurili u karantinu, je veliki sunce. Sunce ti je... Petre, popušiš mi kurac, razumiješ? Hvala. S oproštenjem, lagano ga oglabaš, sniviš. S oproštenjem. Oglabaj ga i budi dobar. S oproštenjem. Irma, doću. Ne mogu da je gledam očima. Najritantnije. Kakva narkomanka je. Kako je dobro. Zalaže se ko treba i ko ne... Irma, jedva čekam za drugoviđu da te Đole pojede u pevanju. Pa jes ko špajz. Domaće pojez. Da je pojede. Nakaza. I onda će kaže, joj pa propkla sam. Pa propkla sam. Pa ovaj mi vrišti očima da tako u noć. Pa bukla dom. Jeboj pas. Pa bukvalno. Luba moja. Bog te kura što ti priča ima. Stani, stani i bar vodo. I bar vodo. Mari, skurire, popi pivo, buros. Pa što meni isto interesantno? Samo chill, brat. Meni interesantno... Bogati, to je bilo jučer na večer, ono, poslije, pred onu emisiju, večernju. Pošto jučer nije pravila dramu i što jučer nije tražila te neke razgovore, nego se jutro sad sjetila da pravi uzbunu. To mi isto onako... A kaj si to napravio? A bilo jučer poslije, čega, šta smo imali? Imali smo one igrice, jel? Da. Ne, šta je jučer bilo, srijeda, šta je jučer bilo? Srijeda, pitanje, novinare. Preko dana, šta je bilo? Radio. Radio, e, poslije radija. Eto, poslije radije se to desilo. Sad se tek setilo. I sad se ona, nakon radije je bilo... Da bi rešila problem? Nije, pa što jučer nije? Kako jučer mogla komentarisat onako žustro i jako i pametno i hitro? Jučer je znala komentirat kad su bile teme, a sad danas se sjetila nakon svega da je to bio problem. Ne kapiram, evo nek mi neko razjasni. Sunce ti jebem u piču. Iskreno ne znam. Nek mi neko tu logiku objasni. Gdje je logika? Logike nema. Dobro, desilo se. Sad samo smiri, smirela, burazi. Vidi to sa reporterkom, a vidi prvo sviki za to. Da tu tabletu ako će popije. Nemoj se s tim igrati, jebiga. Čuo?
Vidi, Sviki, popriča s njom, brate. Stvarno, popriča s njom. Nemoj se ovdje. Nemoj majke ti još ti. Nemoj majke ti. Ajde. Ako Boga znaš, nemoj majke ti još i ti. Evo. Valja, tebe ne svrbi zbog ovakvih problema. Tebe ne trebalo svrbiti. Čuo. A onda oprošten, on, ajde onda, ko da ću ti još malo, možda ti opsujem radi kadra. Nis čuo. Lepo popričaj Sviki, brate. Lepo popričaj. Znam od čega, Pero. Znam, brate. Radi se o tome što ne možeš ti popričati jer ja znam da neću doći do zajedničkog jezika, neću doći. Nema veze, ali probaj da popričaš, brate. Ne, najbolje je gledati, riješiti ovaj problem. Evo, ja ću uzeti krivicu, ja sam kriv, ja sam za sve kriv. Ja sam, stvarno, mislim, jesam, stvarno sam kriv. Treba da uzmeš krivicu za sebe. Ne, jesam kriv. Evo, jesam, stvarno sam kriv. Ja ne mogu promijeniti, nažalost. Evo, ajmo gledati da riješimo problem. Ako imaju, ako se može šta riješiti, riješimo. Maniš se mene, ja te ne diram, riješim problem. Da. Ti tako? A što bi se manili jedno drugo? Pa nema veze, ako, zato što ja već vidim, ne može to tako. Kako? Pa karakterno se podudaramo. Ja ti ko u šahu već izračunam šest polja, znam da ću izgubiti. Dam ti ruku i matiramo se. Znaš, da ne produžujemo agoniju, već vidim ko će popušti. Ako neko vodi dva pijuna ili dva lovca, ja ti pružim ruku, nema smisla se jebim. Znaš. No dobro, ne možeš tako nekad razmišljati. Ne, to ti tako, druže, zato što se karak... Evo vidi, jebo ti to ako ja tebe ne mogu uvati i reći, e Viki, drag, ajmo da popričamo, i ona će reći, ma mrš u pičku, matam, samo što mi neće peća Marčina udar. Nema smisla. Glupost je onda dolazi pričat. Raspravljat, glupost je bi. Kad su nesuglasnici. Znači, kroz, kakav si besrčani čovjek, kako možeš tako? Ne, nema smisla. Smisla nema. Ne sada, pod ovakvim tenzijama, pod ovakvim... Ali ajde sve to, to se sve da riješiti. Nego mene više nije kad tako dođu pet ljudi, oni se više njih sikira nego mene, majku ti što treba sikira. Vas dvoje zajedno. Više njih boli nego mene, kao. Jebem ti sistem. Ali se sekiraju, e. One se kao sekiraju. Nemoj ti njoj da bi. Hvala, Bane. Ej. Hoću. Stani, stani. Aj samo kad završiš ilo peri ili da nestamo ja ću. Evo, Pero, tebi se nikad nisam izvinio što sam ti opsao majku. A znam u čega sam i tebi opsao majku, sad ću ti ja reći. Zato što se i ti ko žensko počeo zalagati, ti se si kraš kolika sam ja pička i meni šest puta želiš da kažeš da sam pička. Ja već znam šta ti želiš reći kad me prekidaš. E, Marko, da ja ti kažem što. Ja znam šta mi želiš reći pa te ne želim. I da mi kažeš ti si pička, onako pijan i kažeš. Brate, jebeš, ja sam to najebao. Ne, ja ti kažem, nije ni od mene lijepo što sam ti opsao majku. U tom slučaju mogu se ja tebi vrat pička, evo, izvini što sam ti. A ja s tebi trebao da uzmem, ali sad ozbiljno. Što meni stvarno keva umrla, ja sam, brate, jako, jako privržen majici bio. Aha, izvini, brate, sluša, nisam ja to znao. Izvini, ja tebi nisam trebao. Znam, a opušteno, brate. Evo, majki opušteno, mi, izvini ja što sam ti opsao majku. Ja sam, ja prežim preko toga u sebi, brate. Ti znaš da ti ja nisam na pamet. Nego, ti se sikiraš za jednu Marijanu kolika sam ja pička. I to mi, pa ne, ali ispalo mi glupo, brate, šta si? Ti si pička. E, još, ja te kuriram, ja pričam sa nekim drugim, ja pričam sa Krletom, da te ne bi čuo, i ti ko namjerno, e, Marko, namjerno, Boga mi. Jel me kapiraš? Zato kapiram. Sam ti opsuo, zato što, ja sam tebi mogu reći pička, ali ja sam tako, meni fitilj, kratak, ja odmah opsujem majku. Duže, bilo prošlo. Ne. Ja tako gledam. Ne, jel me kapiraš? Ja kapiram. Evo, kad još i ti kažeš da ti umro, ja se stvarno izvinjavam, nisam ja trebao. Ja sam prešao preko toga na žotka, brate. Ja nemam vagu. Ja nemam to, ti meni kažeš kreten, pa ja tebi kreten. Nego kad ti meni kažeš iz čista mira, bukvalno mi kažeš kreten, ja ti odmah opsujem majku. Ja sam takav, jebi ga, nije to dobro, sad možemo, ali me kapiraš. Marko, ja sam prešao preko toga odavno, brate. Ne, da me kapiraš, samo Pero. Ja kapiram, sad u korazicu kad mi kažeš, ali nisam ni to znao, evo, stvarno izvini, ja tebi kapiram, majke, ja. Izvini. Ako ćeš nemo za sebe oprostiti. Nemoj mi izvinjavati 300 puta čovječka, kad si rekao da sam ja prešao preko razumiješ. Toga. Ja razumem. Tako kad me neko iz čista mira, ti si, pogotovo, znaš što mene više nervirao? Mene nije nino što si me neko pička. Nego mene još više nervirao, šta te me boli kurac u vezi nje? Šta ti ona isto sestra sunce ti jebem u pizu? Tolika sestra. Ajde ono kad želiš da, znaš, desi se stao neki konflikt pa ono razdvajaš, nemojte ljudi. Nego ja imam veliki problem s tim što se ljudi toliko jebalo majku zalažu. Razumiješ me, toliko ti sikiraš za nekog drugog, toliko ti je drag, majku. Ja sam tako, jednostavno poštujem žensko, pa kako god bilo. Druže moj, poštujem ja, pa ne udara mi sunce, ti jebem, ne radim ni ja svima ništa, ja imam prije respekt prema ženama. Vidi, brate, da se mi kapiram, da se meni ne predstavilo tu, ja prvi poštujem žene, ali žena koja je bezobrazna
i lažna. I onako, znaš, e, ne trebaš to, onda ne moraš to podržavati. Miki! Pa dobro, to nije... Jedna Marijana koja podmuklo laže i želi da tebe predstavi pičko pačenikom i da sam ja vazduh i da sam ovakav i nakav, e onda ti ja samo uzvratim. Kod takih nemam pardona, onda nemoj ti sikrat koliko sam ja pička. Ja ovažem sam kome kako šta mogu reći. Neću sutra Viki, ja tako Viki sutra neću ponižavati. Dakle, zato što ona uvijek šta god je bila, ona stala za svoj postupak. I neće mene predstaviti kao nekim pičko pače, ne kao jadničkom i lagat. Ona neće. Njoj neće takve stvari govoriti. A neko ko ciljano želi mene da ponizi kao muško i hoće da laže, e onda si ti to i to. Onda ja sve kažem, pa makar ja bio te pička. Znam ja važem. Nemoj se onda ti sikirati toliko koliko je sama pička. E sme sad skonto. Nekad, ali u nekim trenutima, vidiš, to je tvoj problem što ti... Što tebi fitin, ti fitini nemaš, brate, jer ti u sekundi, pukneš, pa ti eksplodiraš, brate, a baš zato treba nekad, brate, da probaš malo da se skuliraš, malo ali, na početku, brate. Ali, Pedro, ja sam tebe, naprimer, očito tebe, ja sam tebe htio da te kulira, ignorirao sam te, ja znam šta hoćeš ti meni reći, dok ja pitam s krilotom ti, Marko, da ti kažem nešto, Marko, da ti kažem nešto, ja tebe čujem. Evo, to je moj bio način kuliranja, da te ne čujem, evo, da te ignoriram. A ti si morao reći, tebi ko neki vrak, tjeru te, da kažeš, Marko, ti si obična pička. Nije odmah sam ti rekao odavde. Da, pičko da, nakon pet puta što te nisam čuo... Nije odmah sam ti rekao, pičko ne, je jedna. Ne. Ti si onda stojiš ovdje. Tu skrat, da ti kažem nešto, Joj. Ne, ti si pet puta htio reći, Marko, ja ti kažem nešto, ja ti kažem nešto, slušaj, ja ti kažem, tako si rekao pet puta, ja ti ignoriram da te ne čujem, ako znam šta ćeš mi reći. Nisam Marićem, odmah sam ti rekao u čelo. Nisi. A jebeš, da bi bila prošla, boj me kurati. Ne, zato ti kažem, ja imam problem s tim, ja nemam problem s tim šta ti meni kažeš, ova mene može vrijeđat, nije problem, nego mi više nervira taj čin, šta se ti koje pičke mate ne zalažeš više nego ta osoba? Ona se zalažim, brate, zašto? Nema to, to je meni to teatralno, meni je to prenamješteno, meni je to preisforsirano. Meni je to preisforsirano, sad toliko zalažem za nekog jebote život. Eto, za brata svog bi, za oca svog bi, za sestru, rođaka, ajdi za rođaka. Ovo sve van toga, kao da sad toliko zalažem, kao nemoj ti slučaj imat ćeš sa mnom problem. Druže moj, čemu pričao mi? Ako je moj najbolji prijatelj u pitanju, neću sad tu zalažem, nemoj ti imat ćeš. Nego, ej ljudi, aj skonite se, aj brate, idemo, ajde. To se tako radi. A ne, ej nemoj ti se ovakav, nemoj ti mog druga. To je za mene glupost, Teletubbies, crtan, to je za mene roman neki. Dobra, ti ne bi za najboljeg druga skočio tako negdje. Bi skočio, ali ne bi skočio što ja provocijem ovog drugog, kao nemoj ti, nego breko, daj ljudi, ajde skonite se, ajde. To se tako radi. Dobro, to jeste. Ako ćeš dobro svom drugu, a ne da nabijaš tenzija šveće kod ovog drugoga. I prema tvom drugu i prema tebi još. Još budeš ti treći koji dobijaš uvrijede, bez veze. Dobro, to jeste. Ako ćeš da budeš dobar drug, da razmišljaš tri koraka unaprijed, ajde. Aj ti u redu, ajmo, dođi vam. E pa, tako treba i ti da postupaš u nekim situacijama. Čekaj! Što se tiče tebe. Ne, pusti mene. Ja znam kad ja nekome, kad ja meni fitil proradi. Ako ti imaš problem s Janjušem, neće reći, je, slušaj ti Janjuše, nemoj ti rad... Ja njega još više tenzijanu, kajem, dečka, ajde u redu, aj Janjuš, ajde. To se tako rješava. A nemoj ti onda meni još više vrijeđati, ja imam već dovoljno svojih problema, još dođeš ti meni aktiviraš me ko bombu. I ovako sam već pred pucanjem.